bukvalno smo pali. Još ja razmišljam da li kupit bananzu za 200-300, pa kut puklo do puklo, ili money trend. Jao, jebo, mama. Ali znaš što me najviše iznervirao? Rulet me ljudi najviše iznervirao. Odvratan je rulet. Aj majki ti daj bonus. Aj za hype. Bravo, bre, ide kas! Sad da, jedno 1000 evra, bratke, petko, stvarno je bilo. Au, brat. Mora biti best the side, bre, razumeš? Aj sad, daj čiku, 20 čika da da. Čika! Nemoj 10, ja, znaš, sad stop sve. Moram. Opa, cijela tapa! Nisam ni vidio, majke mi, 300 evra. Nemoj bolje te stopati. Aj, produži. Produži! Nema vezi, 10 je dobro. Pet, opet pet, si mi! Kako pet, ovaj bad? Kako pet, buras? Pretuši, nema veze, ali kako je pet dao opet? Buras, šta? Ja nisam vidio tu prvu! Šta je ovo, brate? Produži, može produžiti. Šta se dešava, buras? 650 evra jebo, mamu. Oooo... Imamo na 3 dame, bre! Opljačka je 4 evra bet. Ma 5 evra bet, bre! 5 evra bet! Aj sad! Tovari, bre! Ovo je ljudi bio pak 100%, znaš? Buras... Ne, ozbiljno, sad će mi vratiti pare. Zato što Buras nije bila prva. Ovo je bug bio, brate. Au, brate, ma nek je bug, čuti, bre, dalo... Sad će odjednom samo da ovdje spusti na 2300. Aj, brate, sad, znaš ti šta sad ako da free igre, Buras? 5 evra čim. Ja ne mogu ni da zamislim šta može da bude. Stvarno se bojim. Bojim se, brate, jednostavno se bojim. Do 2700 da pravo. Bila je prva ja vidio. Pa ćemo vidjeti. Da. Aj, dobro da. Aj sad, brate, sad te mora da da. Aj knjige, molim. Znaš sad mora, Simi? Viš kada ti kažu, brate. Šta? 200 evra, man. Šta na? Money trend? Ne, ja mogu 200 evra puno. Ja bi bonanzu. Meni je bonanza sad nekoga srećna. Ne znam zašto. Čekaj da ima, da li će ovo dati do 2700? Do 2700 ljudi, 5 evra čip. Pa vi vidite. Aj, molim te, daj. Aj, molim, 5 ovih. Nema veze, 3. Aj, čik je 5. 5 čika, kraj. Zatvaramo klip. Ala, ako mi izgazimo do 10.000 evra. 5 ovih, 5 ptica! Ne može, jebik. A, daj, 5 ptica, brate. Ja to nisam ni provalio, jebite. Majke. Ja sam mislio da ima sigurno ih 3, nisam vam skontro. Ajmo ljudi, lajkite stream, jel zaslužava ovaj stream 2000 lajkova, jebom vam. Vidao vam, mogu je opet 5 ptica. 5 evra ljudi čip, 5 evra čip. Kako je luda ovaj, brat. Ja ne verujem da ja igram, da meni neko rekao da će igrat 5 evra čip nekad. Iju, brat. 600 dinara. Hotelska soba, 6 spinova hotelska soba, Moskva. Ne, 10 spinova rip, eto vam ljudi hotel u Moskvi, jednu noć. Ja, objasnio si. Igrat ćemo bonanzu, sad ćete sam, mora ova... Vid, spoj 5Q, 50 evra. Ala, čisto, brate. Ala, brate, mora dati sad 3 knjige, znaš? Ja ne mogu, ne verujem da smo se vratili. Ja idem popunjač. Da ste vratili, pogled balans, buraz, koje vraćanje, gled balans, brate. Pa ne, pa... Ja, slučajno sam je bih. Da, brate, strašno smo, sa 1100 na 2, znači 1000 dolara za 5 minuta. Kad smo ljudi pali na 1100, ja sam tu već bio, ono... Ja sam isto, baš smora opasan bio. Bez posljednje, aj daj bonus, sad 5 evra čip, jebo mamu. Sad mora da ispušite. Ako da, bonus ljudi, ovo će stvarno biti opasno. Čekaj, 5 čika je koliko? Nije, 50.000 evra. Ali ozbi, znaš koje pare? Puta 1000 je 5, ali ko li nije. Nije, puta 5000 čita. 25.000 evra, ne znam, zajebam se, ne znam stvar. Bonanza 1000 je. Kaže, ja sam se ustrao na 1000 evra. Ljudi, mi smo se, verujte mi. Samo što ja nisam to pokazivao na stream. Ja sam ovo bio live stream, kao ono da smo tipa ja i golub bili tu, ovo bi bio hype. Jubrat. Ajde do 26, a? Da mu damo šansu, ljudi, da mu damo šansu. Ajmo. A boras. Jesi vidio knjigu, stojala tamo ispred knjiga. Dobro. Ja, brate, pre sekund pogledao 2800, sad 2600. Jebi ga, jak čip. Boli čip. Vidao. Ja. Aj, molim te, daj, brate, znaš kako bi volio da da, brate. A teško. Ali igraj do 2600, nemoj, zato što to sad kao, aj vamo, poješće sve, brate. Da, 2600, džiđi. Kakva je sisa, poješće sve, brate. Bar troll, jedan. Aj, troll, čisto da se smorim. Da. Daj troll. Troll.
gledao ovo. $100 za sekund, brat. Pa dobro, on kad spoji peticu, neće gledat četvorku. Da, jako puno je. Like to ljudi stream, ajmo još 100 lajkova do 2000, zakružite ljudi to na 2000. Mislim da stvarno bi bilo red. Ali ja, znaš da mi je nerealno da da tri knjige, nerealno mi je, bukvalno mislim da je nemoguće. Pa nemam pojma, brate, baš treba imat sreće sad. Da, nemoguće. Kako se čutimo bojice kad idemo se. Znači, ne smijem reć progovorit da ga ne oduvam. Još dva spine, to je to. Dobro, izašli smo. Aj molim te, aj molim te. Aj molim te. A buraz da je dao, znaš da bi vrištao ovdje. Dosta, gasi. Jebo, mamo, ajde, ljudi. Ajde, brate, ne znam šta sad, šta hoćeš? Cilj je doći do 5.